Hey yo, Jim, man, won't you kick some of that, you know? You know how you do it, man. I veliki pozdrav svima braćo moja, dobrodošli na naš novi video. Idemo, gde su braćo moje, šta mi radite? Ste mi dobri, veseli, nasmejani, da li radite to što volite i nadam se da radite to. Znači koliko sam zaboravio ovaj uvod, vred kako je idealno, ali nema veze. Znači, šta radimo u današnjem klipu? Kao što možete vidjeti, u svojoj sobi sam i imamo ovde bukvalno svega i svačega, ali sad će brat da vam pokaže šta zapravo radi. Znači, koliko je napolju neko nevreme, znači daleko bilo. I za shodno sam našao da danas, tačnije da večeras tačno, poradim malo na instalaciji svog skutera, jer sam vam rekao da je ono sa instalacijom baš kaput. Tako da vidjet ćete sad uglavnom šta se radi. Raskopčao sam instalaciju, ljudi, mene je dočekao, znači horor bukvalno, ali horor me dočekao, sad ću vam pokazati. Znači ovako ćete najbolje da vidite, stavit ću vas ovde, ovako. E sad, vidjet ćete ovde glavni kabel koji zapravo vodi od plusa, znači od glavne kleme plus, znači do brave. Izvinite, neću da ponavljam znači ovog puta. Hejtovali ste me u zadnjem videu, barabe jedne. Dakle, ovo je kabel koji vodi od akumulatora do brave i sad ću vam reći dokle, od akumulatora do brave i reglera, znači, do reglera ili onoga regulatora napona. I ovaj kabel je, ljudi, blago rečeno spržen. Znači, pogledajte vi ovo, ne znam da li će kamerica da fokusira, ali ovaj kabel je spaljen. Znači, braćo, spaljen kabel. Još, šta je meni bilo najveća ne znam kako da kažem uopšte, najveća nedoumica u celoj priči, što ovaj kabel, znači, ide samo na 3 mesta. Znači, on ide sa akumulatora do kako smo rekli, do reglera i posle toga do brave, što znači da on bi trebalo da ide ovako. Znači, tako. Ovaj kraj ide u bravu napred. Ovako treba da bude, tu je akumulator i to je to. Međutim, meni je kod volana, tačnije kod brave, izlazilo 2 jebena kabla, znači 2 kabla crvena i haos, jebeni haos. Gledam u kablu i zbunjujem se i bukvalno 6 puta listam ovaj wiring diagram, tačnije, pa da, taj diagram, ili ti ili vam šemu instalacije na mom motoru, tačnije na G6 motoru. I gledam, ne uklapamo se, brate, ne uklapamo se žešće. Tako da uzeo sam da razmotam ovo crevo u kome je bila, ovo je crevo od onih kablova što se podzemni kablovi stavljaju pa se kao izoliraju u ovome. Užas blagi. Tako da, pogledajte šta mi je taj crveni kabel naponski. Mene čudi da je motor uopšte radio, znači da je motor uopšte palio, da je nešto, neki signal da je realno davao. Pogledajte šta je ovde rađeno, molim vas. Znači, zeleni kabel je masa na motoru. Pogledajte kako izgleda masa na motoru. Sa jednog kablića na koliko 3 kabla ovamo. Onda to sve ide napred. Pazite ovo, znači pazite vi ovo, ljudi moji dragi. Obratite pažnju. Jedan kablić, pogledaj na koliko njih izlazi, znači pogledaj na koliko njih se račva jedan jebeni kabel. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kablova. Znači 9 jebenih kablova izlazi iz jedne mase, iz ove male masice odavde. Šta sam drugo htio da vam kažem, da vidite samo u kom se znači ja trenutno kurcu nalazim. Tako reći, ovaj zadnji deo instalacije je okej. On je okej, znači problem počinje negde odavde ka napred, znači odavde ka napred, to je od, nema veze, rekao sam znači 500.000 puta, ali je biga, šta ću uz rečica mi je, tako će biti i majice, verovatno odštampane, šalim se, neće biti, bit će majice, ona klasika Kralj Vlogs, kao što sam i stavio da će biti, tako da bit će polako, bit će giveaway, dogovaram se sad da odradimo to, dakle, ovde smo vidjeli da imamo veliki problem topljenja kablova. Naime, kako se crveni kabel topio, imamo ovde ostatke njega i kako je goreo, on zahvatao je malo i druge kablove. I sad ja moram da svaki kabel pojedinačno odavde, preko ovoga, negde do ovde, isproveravam ručno, znači da uzmem i polako kabel po kabel i da vidim gde je, ono, tipa gde je bio prekinut, tu ću da ga nastavim, da ga zaletujem i stavim ovaj termoskupljajući bužir za, naime, da ga izoliram, jel te, sa namerom tom, i da sve to posle vratim u ovo crevo i da se sve to poslaže na motor da bi to radilo kako treba. Bukvalno, gledam sad ovaj dijagram ovdje i pričam sa svojim drugarom, koji je već jednom radio ovu instalaciju, ali je, baš sam pričao s njim da li on ovako seljački radio ovu instalaciju, međutim rekao mi je da nije on to radio, da je to radio neko posle njega, jer ono da dečko nije kreten, jebote neće ono što bi radio svom skuteru, to se zapali skuter fazon. To je radio neko krajnje nepismen što se tiče ono instalacije i svega toga, tako da ja moram da cijelu ovu instalaciju što vidite ovdje prepovežem i ovo na novo, znači i ovo na novo ide sve, ali bukvalno znači shvatite kad vam kažem sve, ide bombina, ide CDI, ide regler, ide šta beše još, da onaj rele za elektronsko paljenje, ide ne znam šta još, ali bukvalno ne znam šta još. Tako da morat ću i bravu da promenim na skuteru, morat ću da, šta još, imam na par mjesta da stavim stopice. Da, uzeo sam ovdje drugu instalaciju, ko što možete vidjeti, ovo je instalacija od radija za moj auto, jer kad sam uzimao onaj USB modul i sve to, lik mi je poslao instalaciju, tako da ovdje u ovoj instalaciji me najviše ono, bukvalno nervira što, aj sad id ga jebi, što tipa počinje kabel naranđasto, završi se, ne znam, ono sivo ili brown boja, vrati sad, ono, ne znam šta je lik, šta je pesnik hteo time da kaže. Ništa, bacim se ja sad polako ljudi da završim ovu instalaciju, pa ćemo ovaj klip verovatno završiti kad instalacija i bude bila gotova i spremna za ugradnju, što bi u suštini bio naredni klip da kačim ponovo instalaciju na motor, ali ovaj klip ću da završim sa gotovom instalacijom, pa kad bude bilo, ili će to biti danas ili sutra ili preko sutra, svakako vidjet ću, jer polako ovo je jedan jako pipav posao pre svega i radi se tu sa strujom, nije baš okej da spalim još neku komponentu na svom motoru. Ništa, pičem ja sad da radim i da vezujem ovdje ove kabluštine što ima da se veže, pa se mi vidimo onda malo kasnije. Ćao! I braćo, dobrodošli nazad u naš klip, jer ste prljavi malo, ste prškani. Sad ste dobri. Znači, dosad sam bukvalno ne znam koliko je sati bilo malo pre, kad sam počeo da snimam bukvalno klip, sad je 9 sati i 10 minuta uveče i instalacija je napokon završena, znači sad ću da vam pokažem šta sam sve uradio, što se toga tiče. Znači, vidite regler, što smo stavili odnosno u prošlom klipu.
Možete vidjeti ovdje belu žicu, možete vidjeti žutu žicu, možete vidjeti zelenu i belu žicu. Naime, crvena žica je prešla ovdje u crvenu žicu i crvena žica, zapamtite, ide na klemicu, na akumulator. Znači, to su konstantnih 12 V napona. Idemo sljedeće, znači sljedeće je žuta žica ide do sekund jedan, samo da vidimo dokle ide, žuta, evo je ovdje. Ona ide na namotaj ili vam ga na stator. Inače sve, odnosno u principu sve tri žice idu sa statora na regler i četvrta žica ide sa reglera na akumulator, naime ona je puni akumulator. To smo znači završili, lepo su izolirane sve žice, stavljeni su, evo vidite kako su odrađene one. Naime, odrađeno je sečenje žica, spajanje i izolacija termoskupljajućim bužirima. Inače, vidio sam to od Vesića, fazon sa termoskupljajućim bužirima, znači najjača fora ikad izmišljena. Rešili smo i CDI, dakle da mogu da gasim skuter i da palim sa brave i da jednostavno skuter bude funkcionalan pre svega. Onda, šta smo još uradili? Kabel koji je ovdje crveno-bele boje smo pretočili u plavi i na kraju pretočili u plavo-beli koji ide sa pick-up signala sa magneta. Onda, šta je sljedeće urađeno? Sljedeće urađeno je, imali smo problem sa dva kabla što su baš kratka i nismo mogli lepo da nađemo adekvatnu zamenu za ta dva kabla. A to su ova dva kabla. Evo. To je zeleni kabel ili vam ga masa i žuti kabel, to su kablovi sa bobine i u suštini je to. Instalacija je cijela proverena, gdje fali bukvalno izolacije, stavit će se izolir traka, bit će to bukvalno kako treba, znači grmeće skuter, grmeće jako, ali bukvalno jako. Proverili smo sve druge kontakte, po šemi, svuda stiže kablova koliko treba da stigne, nema nikakvih smetnji ili čega već. Ja sam se ukočio, znači, bože, evo vidite u kom sam ambijentu. Evo ovdje imate ostatke druge instalacije, imate ostatke treće instalacije i tako to. Ništa, idem ja sad polako da editujem ovaj klip, inače ovo sam napravio neki update čisto da imam da izbacim klip i da vidite šta se generalno i radi po motoru, jer je instalacija bila blagi užas. Tako da, braćo, ništa, nadam se da ste uživali u ovom klipu, nadam se da sam vas edukovao nešto, mislim, edukovao, druže, povezivao sam instalaciju, samo sam vam otprilike rekao šta je šta i kako se i šta povezuje i snimit ću vam drugi klip kad budemo penjali instalaciju na motor, znači kad budemo komplet uštekavali sve džekove, kad budemo stavljali regler na svoje mesto, rele za paljenje, sve ostalo, znači sve. Tad ću vam snimiti još jedan klip, ovaj ću vam izbaciti umeđu vremenu i tako to. Ništa, braćo, nadam se da ste uživali, lajkujte, šerujte, sabujte se na kanal i šta znam, ostanite mi pozitivni i vidimo se u nekom sljedećih klipova. Ćao!